Kako ne? Pa nisu, nisu, ništa nije, čisto pažnja. Iskreno jesu standardne stvari, ali u svakom slučaju neki živ i zdrav, to je ono što je najbitnije i da ga ovaj njegov prelepi glas služi još dugo, dugo da možemo da uživamo u sred divne pesme. Problem. S obzirom da je on čovjek koji je onako dosta skroman, ali sve što je vezano za pecanje je pun pogodak, tako da uglavnom tu nema greške. Ste Šabanova koleginica iz Zvezda Granda i... Ne, ja sam Šabanova koleginica iz ranih mladosti. Vi mu niste zamerili što je prešao? Znate šta, ja sam došla na rođendan. O tome uopšte ne bi da govorim i to uopšte nije bitno večeras. Njemu želim da još 65 godina bar živi, zdravi i srećan da nam peva.